Šiđani su i danas imali priliku da pokažu svoju humanost na delu, dolaskom na vanrednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Od 9 do 12 časova u sali Crvenog krsta Šid održavala se akcija u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, na kojoj su prikupljane jedinice dragocene tečnosti koja nekome može da spasi život. Naravno, kao i do sada, potrebno je bilo da dobrovoljni davaoci budu potpuno zdravi. Ovo je danas vanredna akcija i evo mogu da kažem da za ovih prvih sat i po vremena smo imali odziv od preko 20 dobrovoljnih davalaca krvi. Očekujemo do kraja akcije da će doći još. Zadovoljni smo, ovdje su uvek akcije u Šidu odlične, s obzirom da ovo vanredna, trenutno smo zadovoljni. Tako da, eto, iskoristila bi ovu priliku da pozovem i sve one koji su zdravi i koji imaju slobodnog vremena da dođu i da doniraju krv. Da li je bilo možda onih koji ste iz nekog razloga vratili? Tako je, bilo je troje danas, odnosno do sada, koji su odbijeni iz medicinskih razloga. To je znači mali procenat u svakom slučaju na ovaj broj. Mere su i dalje na snazi, uvek se trudimo i mi i naši saradnici iz Crvenog krsta da obezbedimo tu distancu, fizičku distancu između davalaca, između nas zaposlenih, nose se maske, tako da dezinfikuju se ruke prilikom ulaska, tako da je to sve ispoštovano. Kada će biti sljedeća akcija? Sljedeća akcija se organizuje 28. maja ovdje u Šidu, a dva dana pre toga, znači 26. maja, bit će akcija dobrovoljnog davanja krvi u Moroviću. S obzirom da se u našoj zemlji trenutno sprovodi masovna imunizacija građana protiv COVID-19, neophodno je da humani ljudi znaju kada mogu posle vakcinacije da daju krv. Preporuka medicinskih stručnjaka je da posle vakcinacije AstraZenekinom i Sputnik V vakcinom sačekaju bar dve nedelje od primljene doze, dok dobrovoljni davaoci koji su se vakcinisali Pfizerovom ili Sinopharm vakcinom ne moraju praviti pauzu posle primljenih doza.